Umeđu vremenu je stigla saglasnost iz Ministarstva prosvete i školske uprave da im je odobreno upisivanje odeljenja, odnosno iako su ispod broja koji je tražen, tako da će te škole imati odeljenja koje su tražile. I to je vrlo važno da vam kažem i zbog učenika, iako ih je mali broj, ali takođe mnogo važno zbog nastavnika koji će zadržati svoje časove. Jer bi, znači, i u ovako teškoj situaciji kada smo, kažem, imali nekoliko tehnoloških viškova, bilo bi ih još više zbog ukidanja možda dva odeljenja.